na kraju krajeva možda neki put nismo ni imali sreće, prečke, stative i onda je ova ekipa iz Požarevca napravila jednu veliku razliku koju smo mi posle jurili u drugom poluvremenu, mnogo bolje igra, ali još uvek daleko od onoga što bi nama trebalo. Desetkovani smo, znate i sami, ja neću da kukam koliko smo mogli ove nedelje da se skupimo na treninzima, to smo odradili, pripremali smo se za ovu ekipu, ali je, bile su iskusnije i kvalitetnije danas, čestitam im na pobedi, nama ostaje da u drugim utakmicama sa nekim drugim protivnicima tražimo ta dva boda koja bi nas odbela u opstanak, eventualno. Kažem, ima tu još dosta da se igraš četiri kola, od toga su ekipe koje su na dnu tabele i mislim da jednom pobedom na strani i eventualno jednom kod kuće mi ipak idemo ka zacrtanom cilju.